Žigić. Evo šanse! Pantelić ima priliku! Gol! Mislim da je gol! Gol! 2:1 za reprezentaciju Srbije uz dosta sreće. Lopta se otkotrljala. Toliko je sporo išla da je mogla da pokupi i sneg i postane grudva ovde ispred gola koji brane Estonci. Koliko samo sreće. Ne, menja odluku sudija. Ne. Sudija je promenio odluku. Ne. Pokazao je definitivno u jednom momentu na centar. Žigić skače. Pantelić, lopta se odbila od... Ovdje mislim da ovdje nema ništa spora. Tek igrači idu kod sudije da mu prigovore. On je otišao posle... Vidi se pomoći sudija. I evo sad... Još uvek ne reaguje. Da, nejasno mi je zaista. Lopta je ušla sigurno u Sad kad bi reagovao, mogla bi da bude